Volodimir Zelenski je rekao da je šokiran što izraelske vlasti ne isporučuju Ukrajini oružje koje je Kijev tražio. Ne razumem šta se desilo sa Izraelom, šokiran sam. Izrael nam nije dao ništa, nula, rekao je Zelenski u petak u intervju za francuske televizijske kanale. Prema njegovim rečima, on razume da je situacija u samom Izraelu teška, ali tvrdi da je pozvao zemlju da Kijevu isporuči sisteme za protivvazdušnu odbranu. Razumem da moraju da brane svoju teritoriju, ali onda sam iz naših obaveštajnih podataka saznao da Izrael zapravo snabdeva ove odbrambene sisteme drugim zemljama, dodao je Zelenski. Rusija je ranije poslala notu zemljama NATO-a zbog isporuke naoružanja Ukrajini. Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov istakao je da će svaki teret koji sadrži oružje za Ukrajinu postati legitimna meta za Rusiju. Ministarstvo spoljnih poslova Ruske federacije saopštilo je da se zemlje NATO-a igraju vatrom isporukom oružja Ukrajini.